Pa, što se tiče te populacije, moram da kažem da na brodovima radi mnogo veći, na brodu ćete naći mnogo veći procenat osoba koje su te populacije, te orijentacije, nego na kopnu. Ja sad ne znam koje su statistike na kopnu, koliko ima gej osoba, ne znam, na 1000 ljudi koliko ima, ali tamo sigurno ima bar troduplo više. I jedna možda nama sa Balkana čudna stvar tamo je što je to potpuno normalno, što je to potpuno, ajde da kažem, gotovo neprimetno drugima, a eto, na šta nama treba možda neko vreme da se naviknemo, s obzirom na to da nije dozvoljena bilo koja vrsta netolerancije, tako da koliko god se neko ne slagao sa tim, on mora to da istrpi ukoliko želi da sačuva radno mesto. Moram da kažem da je izuzetno jak i taj lobi koji vedri oblači nekim industrijama u svetu. Mislim da je izuzetno jak i u toj pomorskoj industriji. Vidjet ćeš, ne znam, kapetana koji je u vezi sa nekim oficirom ili tako dalje. Gej žurki ima. Gej žurke su uglavnom, ajde da kažem, nešto što se sa ove, kažem, naše strane ignorisalo, ali moralo da se toleriše. Tako da ti nemaš izbora tamo. Naravno, tebe niko ne tera da tu prisustvuješ, da tu budeš, ti možda odeš u svoju kabinu, možda odeš gde hoćeš, samo da se skloniš odatle, ali ti nemaš pravo da bilo kome prigovoriš po toj osnovi, kao ni po nacionalnoj, verskoj, ne znam nija kakvoj. A šta misliš, da li bi brže ili možda jače napredao da si ti možda bio gej osoba i da kažem da preko tih nekih veza dobiješ bolje pozicije na brodu? Pa znaš kako, osobe koje su te orijentacije, ja sam siguran da su one mnogo snalažljivije na tim mestima i svakako da im je lakše da dođu do neke pozicije. Naravno, potrebno je i da se poklopi i da taj neko ko odlučuje o tim nekim stvarima vezani za posao, da je iste te orijentacije, ali definitivno je to raj za gej osobe. Rad na kruzeru je raj i ono što je zanimljivo, dakle, da nama sa ovih prostora svakako to nije bilo toliko prijatno da vidimo, ali naučiš tamo da to toleriš. Ako si ovde možda zatucan i ako si ovde neka sirovina, što bi rekli, koja bi ih sve pobila i tako dalje, kada odeš tamo ti vidiš da jednostavno da ti to moraš da istolerišeš, onda ti je malo u početku problem da se navikneš da vidiš dva muškarca kako se drže za ruke. Naravno, nije dozvoljena bilo kakva veća intima na bilo kojim javnim mestima na brodu, što je dobro, ali u svakom slučaju mislim da je izuzetno, ajde da kažem, jaka ta njihova grupacija na brodovima i to je isto jedna stvar koje treba ljudi da povedu računa kada odlaze tamo, da jednostavno ako nemaju toleranciju za te stvari isto da bolje ne idu jer će se brže vratiti nego što su otišli. A ovo što si me pitao, da li bi mi bilo lakše, pa verovatno da bi, ali ne postoji nikakav razlog ni ucena ni bilo šta za koje bi tako nešto uradio. A bilo je slučajeva ljudi koji su otišli kao neko ko nije opredeljen tako, a koji su tamo pronašli se. Pronašli sebe, da.